tiče Ukrajine i Rusije, smatram velikom tragedijom. Svakako. Ne stajem inače u stranu, već mi je jako žao što mladi životi zarad par senilnih staraca odlaze na bilo koje strani, bilo koje zastave. Sve to diktiraju, to je po diktatu Zapada. Agresija potiče od Rusije, to je ruske vlade. Jel imate neki vaš pogled na situaciju u Ukrajini? Zapadne sile, onog trenutka kad budu odlučili Zelenskog da anuliraju, da ga likvidiraju u političkom smislu, oni će dovesti nekog svog čoveka i odradit će svoj posao na svoj način. Ali uzimajući obzir da Rusi su dominantni i pobedići, već su pobedili u tom ratu. Onaj klovn ukrajinski, onaj predsjednik, šta je ono klovn, neki glumac, ono budaletina neka, njega ne interesuju. To gine koliko je poginulo, 400.000 mladića. Ja koliko plaće nikad, to ne pita niko. I to su interesi velikih sila, nema to veze Rusija i Ukrajina. A Ukrajina nema tu blaga veze, oni samo slušaju da ginu, da je interes Zapada. Oni treba da ubiju onog predsjednika Džemperovskog, ja ga zovem Džemperovski. Ono je džubre, ja ne vidim kako onaj narod ne vidi, da ih uvlače, da ginu mučenici. Oni ne mogu Putinu ništa. Rusija, Indija i Kina, tri zemlje najjače, ne može im ništa. Popalit će i Putin će i najzad popali sve. Vidjet ćete. Smatram da je taj Zelenovski, kako se preziva, da je to jedan kretin, da je to jedan bolestan čovjek kao što i Kurti kod nas na Kosovu. Zavađa narod bez potrebe, uzima oružje od drugih. Narod mu gine, jadan samo taj narod, jer oni svi koji su na vlasti, oni će da pobegnu negdje ili šta ja znam, nego jadan taj narod u Ukrajini što gine, bez potrebe. To je stvar interesa Amerike i Rusije i oni sad preko leđa Ukrajine ratuju. Ja mislim da tu Rusija samo brani svoj narod. Rusija ne može da se smatra agresorom, nego da jednostavno brani svoj narod od terora koji su Ukrajinci vršili nad ruskim narodom u Ukrajini. Što može da se poveže sa našim ljudima na Kosovu. Ja mislim da je to više stvar vele sila, konkretno Amerike, koja radi nekih svojih interesa izazvala pometnju u celoj Evropi. Evropa to, ceo svet ratu, ni Rusija, ni Ukrajina. Vidiš samo šta se dešava. Mislim, glupost je to. Svi su protiv Rusa, ceo svet. Ukrajina je bila nacistička zemlja za vreme Hitlera. Tu je se Hitler stacionirao i napao na Staljina. Na Sovjetski savez nekadašnji. Jer Hitler je želeo samo da osvoji Sibir. Jer Sibir je, to je bogatstvo. Tu su razne rude, ali nije uspeo. Znamo da su još ostaci nacizma baš bili u Ukrajini tu. I to sad Rusi pokušavaju da očiste, ali ide teško. I u Ukrajinu su žrtvovali da bi što više se približili Rusiji, da bi jednostavno na prag Rusije došli da uzmu njeno bogatstvo, njenu silu Rusi. Rusima, da, to sve čine Ameri, tako, plaćenici, ovi Zelenski, prvo mesto, idiot. Rusi, da su hteli, mogli su da završe to za dva dana, ali nisu, zato što je to bratski pravoslavni narod. I oni ne žele da ubijaju svog brata. Rusi hoće da to doteraju, da oni su njihov ljude tamo gdje davali i on je morao Putin da krene, da to nekako ratisti. Mnogo zemalja ovdje u Evropi podržava Ukrajinu, ali ja mislim da će Rusija da pobedi u tome i da postane jedna od najvodnijih zemalja u svijetu. Pa to sve Zapad pravi, kako da kažem, jedan isti narod ratuje, to je žalost. Pravoslavlje je pravoslavlje. To je najveća žalost. Svud u svetu prave nemir i to je to. Pogled na rat, uvlačenje Ukrajinaca da ginu i cele Evrope da ginu protiv Rusije i Kine. Od strane Amerike i tih ljudi koji drže ovaj svet. Ne ide u prilog nikome da se nastavlja rat, ni Srbiji, ni Ukrajini, ni Americi, ni
Niku, Kini ide u prilog rat samo. Volim i jedni i drugi i žao mi je što je toliko ljudi izginulo i poginulo. Ne mrzim, daleko bilo da mrzim i jedne i druge i žao mi je što tamo hiljade i hiljade ljudi gine. I rat treba da stane, čoveče. To je njihov problem, pa neka oni rešavaju kako oni smatraju da treba. Ima toliko malo informacija o tome pravih da više... Sve zavisi od toga koji mediji gledate i šta čujete. Sad sami zaključite. Normalno, svaki normalan čovjek je bez rata. Ne bih hteo da se vodi rat u nijednoj zemlji, tako ni u Ukrajini. Najljepše je mirnim putem sve da se to reguliše. Volim uglavnom da je mirno i žao mi je jedna i druga strana što gube živote ljudi. To je najžalosnije, svakog je majka rodila. Bilo koja strana, sad stoji, grabi politika i zlotvori naprave od to što se događa sad. Pa mislim da je to Rusija davno još trebalo da uradi. Možda sad ne na ovakav način, ali je davno to trebalo da uradi. Dok još Ukrajina krenula da jače. Kako Zapad odluči, po pitanju Ukrajine, tako će biti. Rusija možda igra veću ulogu jer mi se čini da oni nekako imaju tu aktivnu poziciju u tom sukobu. Ali svakako bih možda rekla da je taj sukob veštački više izazvan i da nekako spoljni uticaj više diriguju odnose među te dve strane. Na neki način to jeste invazija u Ukrajinu, zato se zove tako i počeo rat upravo tom invazijom. Sam rat se dešava na teritoriji Ukrajine. Svo uništenje koje se dešava, dešava se u Ukrajini, tako da ovog trenutka se taj rat prekine. Ukrajina, nažalost, je na nezamislivom gubitku i u vidu humanitarne krize i ekonomske i u svakom drugom pogledu. Neka tragična situacija, sve to što se dešava i se to dešava mnogo dugo. Mislim su ti konflikti između zemalja koje su nekad bila jedna zemlja i sad su dve, nešto je nam ovde mnogo poznato i da to apsolutno ne treba da se dešava. Mislim da je Rusija agresor, zato što je veća i ono što ljudi kažu prva je počela. Trenutno Ukrajina ima bolju sliku u svetu i mislim da je to neka podela, neću sad da pričam o tome ko je kao bad guy, good guy, mislim da to se mnogo pomuti kada je rat u pitanju. Imam saosećanje i sa ruskim narodom, jer mislim da dosta ljudi u Rusiji je trenutno u jako nezavidnom položaju zbog ovoga što se dešava. I prosto dosta ljudi, osvešćenih ljudi koji su protiv te vlasti, pokušavaju da pobegnu i oni imaju apsolutno jednu krizu takođe zbog svega što se dešava. Tako da, mislim da su svi gubitnici trenutno tu. A to, ja mislim da je Rusija agresor. Ona je napala suverenu zemlju. Opet ovi nacionalisti to drugčije. Slušao sam kako priče kako Ukrajina napala. Obzirom da mi je baba Ruskinja, prosto imam taj neki ono kao stav, obzirom da sam čisto sociološki, genetski vezan za taj kraj. Obzirom da mi je baba iz Ruskinje, iz Ukrajine. I kako posmatrate ulogu te dve zemlje u tom konfliktu? Ne mogu da se svrstam ni na čiju stranu. Prosto mi žao i ukrajinskog naroda, mislim i u tom nekom smislu kao Ruse. Mislim, isto toliko volim kao i Ukrajinac. Interes gleda svako svoj. I Amerika s jedne strane, i Jug, i Rusija s druge strane, a stradaju samo nedužni. A te koliko je ljudi izginulo? Zgrade će da se poprave, ali životi su otišli. Znači i sa jedne i sa druge strane. Nadam se da će se rat brzo završiti i nadam se da ćemo da se zagrlimo Ukrajinci i Rusije ovde da dođu kod nas i da se pomire kod nas u Srbiji. Nažalost, situacija koja se dešava nije sad trenutno za to kako jeste. Ne bi trebalo biti rat. Samo mir, sloboda i ljubav.